ons personeel de notre lycée est dans mon nom propre, M. Franck Guidi, directeur de l'Institut français, Mme Alexandra Maljon, coordonnatrice de l'école de подушку grade природы и гортальца, и мы в этом с ранним приветствием с Ратовским амбассадом и Французским институтом. Везу нас много заедничьи проекты и активности, и то треба да се настави на радост и корист свих нас. U skladu sa epidemiološkim merama, sa predstavnicima grada Pirot i Tigartajska, koji su takođe potpisnici, konvencija će biti potpisana u njihovu za dobru i uspješnu saradnju. Koordinatora do profesora koji radi u dvojezičnom odeljenjima sekciji. Zaista je vrhunski rad koji je doveo do ovakve konvencije, što nije mala stvar za našu školu i za funkcioniranje nas.